Ovaj projekat je počeo da funkcioniše od aprila. Na današnji dan smo izvršili promociju uspešnu. Ja mislim da će još bolje raditi od danas nadalje. To radimo zajedno sa opštinom Montana, našom opštinom sa kojim sprovodimo inače puno programa prekogranične saradnje. I ovo je jedan od programa koji se finansira iz fondova prekogranične saradnje. Ukupna vrednost projekta je 80.000 eura, od toga 50.000 odlazi na Pirot. I kao što ste videli, prostoriju gde rade mladi lekari, zapušteno je 6 lekara koji će funkcionisati 8 meseca, pružit će svu stručnu pomoć putem telefona za sada, naravno, onima koji se budu javili. Ovaj centar radi od ponedeljka do petka 24 časa dnevno i na raspolaganju su im 6 lekara, kao što sam rekao. Ono što smo danas videli što je posebno dobro, obezbedili smo preko tog projekta i 300 novih spavačica. Ja mislim da će biti zaista to dobro primljeno, jer ovaj fond spavačica i nekih drugih stvari nije davno menjen. Mi smo jedno vreme pomagali promenu posteljine, ali ja mislim da stalno treba ulagati ovo odeljenje, jer ono je naša budućnost. Ono što me posebno raduje, što sam čuo od lekara ovde, da broj porođaja jeste isti kao prošle godine. Prošle godine smo imali porast u odnosu na prethodne godine. Čuo sam da je u ostalim gradovima značajan pad, što znači da se mi držimo, ali daleko je to manje od onoga što mi želimo. Dakle, trudit ćemo se svi, počeo od bolnice, i ovom prilikom se zahvaljujem na lepoj saradnji sa njima, do gradskih struktura, nadam se i ministarstva, da učinimo da dete u Srbiji, dete u Pirotu se osjeća ravnopravno sa svakim detetom u svetu, dakle da je od počevši od uslova za majke pa nadalje. Ovo je možda jedinstven, ne znam, u fondovima prekogranične saradnje, regrutovan je sa rezervne liste, ali mislim da je pravi pogodak. Iako imamo dobra iskustva, ako to omogućavaju dalje uslovi konkurisanja, pokušat ćemo da slične projekte sprovodimo i dalje.